jeste to, sad su tu malo se namještala, jel? Kako? Ba ne, jeste namjestila, vidim nešto, gledaš se na ogledalo. Aha, jesam. Aha, e, kaka je situacija, recimo, Anđu? E pa, čao Memo, čao svim našim gledalcima. Pa, iskreno, trenutno šetam po Primorju, spremam emisiju. Nemoj lice hajpa da maltretiraš. Ma, malo samo mi, direktore, nećemo puno, samo malo. Neka ostavi je malo, bre, da odmori. Dobro, ali ovo je samo malo, da imam... Maralo u zadruzi. Direktore, ovo je samo malo da imamo, evo, sekundu neke ekskluzive, vidim... Pojela kilu grožđa, kilu salate, ove voćne, rekao da vidim šta je tolika inspiracija joj došla. I kako što jesi se rasteretila od svega? Pa jesam, iskreno da ti kažem, odmorila sam se dosta, mislim, kad kažeš od svega, mislim na svega što me zadesilo u života u prethodnih par mjeseci, tako da sad sam nekako krenula tim poslovnim putem i drago mi je zbog toga, pripremam ovako, šetam po Primorju svuda, sad sam trenutno u Hrvatskoj, kao što vidiš. E šta je, tražiš lokacije, tražiš goste, šta se deša? Pa tražim i lokacije i goste i dogovaramo se za neke najbolje uglove snimanje gdje njima odgovara, tako da jedva čekam da krenem sa emisijom, a usput se malo i odmaram, tako da odmor mi je naravno preko potreba, bo su svih mjeseci zatvorenih, tako da eto imam svega pomalo. Reci mi sada ovo, evo desilo se to, ti si meni ekskluzivno i rekla o tom raskidu i sve to je sada iza tebe. Kako je sad, evo, mlada cura, slobodna cura, kako je, li ima sad udvarača, jel pišu, jel neko kad se čuješ u vezi emisije, jel ostiš da baca neku ružu tamo sa drugog, sa telefona ove zvijezde s kojim kontaktiraš? Da, pa znaš kako, da, raskinula sam eto prije par dana kod tebe ekskluzivno u emisiji i ljudi su to shvatili većinski, onako da kažem da je to zbog posla, ovo nema nikakve veze sa mojom karijerom i sa poslom, to bih odmah značila. E pa to je jako bitno da razjasniš, da. Da, znači naravno da to nema nikakve veze sa tim, posao je jedno, ljubav je nešto totalno drugo, to prosto se potrefilo u istom periodu da sam krenula da radim kad sam malo prije toga i raskinula, tako da nema veze sa tim. Što se tiče toga, to je završeno iz nekih drugih razloga, a što se tiče toga što kažeš sad sam slobodna, pa da li ima neko ko baci neku drugu poricu i tako nešto, pa znaš kako? Mogu mi ispuniti inbox, a? Pa ima tu u inboxu najčešće, da kažem, tih ljudi sa kojima ne sarađujem i neću sarađivati, uvijek ima tih nekih udvarača i bilo je dok sam bila u vezi. A stanj, ajmi sad, je li bilo dok si bila i u vezi? Ajmi ovako reći, koji je tip tvog muškarca? Ne znam, nema tipa, jel ima Anđela, ajde, čujemo sad, evo. Pa ne bi mogla sad da ti kažem jer sam tek izašla iz veze i nekako ne razmišljam u tom pravcu. Evo iskreno da ti kažem, uopšte ne razmišljam u tom pravcu. Kad si bila mala, koji je bio tip tvog muškarca? Pa kao i svaka djevojka. Da je neki lijep, da je harizmatičan, da je... Ali svi uvijek kažu, žela da je muško. Da se osti muškost, jel? Da, pa jeste, kao naravno. Ali sad iskreno uopšte ne razmišljam u tom smjeru. Više sam se fokusirala na posao, jer eto dugo mi je trajala veza i sad nemam nekako i... Ne razmišljam o tome, znaš. I da šalje neko poruke i da ne šalje, ne osvrćem se na to, jer prosto nekako ne bih predavala trenutno vremena. A kako kada vidiš da ti neko nešto piše, jel baci sin ili se nasmiješ ili šta? Pa većinski se nasmijem, ne pogledam poruku, eto iskreno, jer me ne zanima to trenutno. Totalno sam se, kažem ti, kao što sam i rekla, posao i ljubav su totalno dvije različite stvari. Završila sam jednu ljubav, sad sam se fokusirala na posao jer mislim da je tako najbolje za mene i zato ja sam tu i stražujem gdje mi je najbolje da snimim emisije, da bi to najbolje izgledalo. Da. I koliko će trajati vremenske emisije otprilike? Pa oko sat vremena. Da, znači sat vremena, sada ovo, izašla je na televiziji, raskinula sve i sad ti, mama te gledala s prozora, ti onako izašla i sad dolaziš sa raskidom. Kako je to u kući, kako su reagovali? Pa sad, šta da ti kažem, mislim, roditelji će mene uvijek podržati u svemu, ali da su bili, da im je bilo draže da sam sama i da se sad posvetim nekim drugim stvarima i jest, eto, iskreno samo ću ti to onako najblažoj varijanti reći, tako da bilo mi je drago što sam sama ponovo. Vidjeli smo brata i vidim dosta curica pitaju za brata, je li brat slobodan? Nije brat slobodan. Ali vidio sam auto, koji je ono, džip neki bijesan, šta je ono? Pa jeste, da. Ali on, eto, i on ima dječak, mislim, već je dječak. Nije dječak, vidio sam pišu curce, nemoj ko... Pišu na sve strane, zgodan, sladak, ali zauzet, tako da... Jel zauzet? Pišite mu na Instagram, nikad se... Aha, nikad se ne... Pa to, kaj, nikad se ne zna. Ja se šalim, ubit ću me zbog ovoga. Ali dobro, nikad se ne zna, realno. Reci mi ovo,
ti si odmah otišla na plažu, videli smo slike s plaže. Kako je to sada kad si ono slobodna, po tvoje ono plivanje, uživanje? Je li ono, kako se kaže, odmor more? Odmor je more. Tako ne, pa zato ti kažem, resetovala sam se baš zbog toga, zbog svega ukupno što se desilo, sad su to neki i život koji sam vodila do izlaska i posle, sve to nekako uticalo na mene ukupno da mi treba odmor. More, mislim, ja sam rođena na moru, meni je more najveći mogući restart ikad, tako da nekako sam se baš ovdje resetovala onako iz duše, što bi se rekao. Šta prijateljice, jeli, sada pratite gdje će kakav nastup na veći primorje, vidio sam, već si rezervisala tu Omniju, Aca Lukasa, šta je još aktualno? Pa ima sad svega, da, tu po primorju, Budvi, najviše ima nastupa. Trenutno nisam nešto aktualno da izlazim previše, ali kad se odmorim u nekom periodu, sigurno jul, avgust, mogu da očekuju od mene neke izlaske, malo sa drugaricama, sa mojim društvom koje je staro društvo, ne reality društvo, nego moje društvo koje mi već godinama unazad tu za mene. Kažu, puno voća jedeš, šta je to, je li to za liniju ili? I za liniju, i zato što je zdravo, i zato što je najljepše ljeti ohlađeno voće. Aha, koju ribu si je preferiraš ljeti? Sad ću nešto da razočaram naše gledalce, ja nisam uopšte ljeti da voli ribu. Pa šta najviše voliš sad ljeti ovako da jedeš? Šta je to što? Možda eventualno eto volim da jedem lignje. I to je to, nisam neko ko voli ribu da jede, ali najviše volim voćne salate. Salate generalno ljeti najviše volim da jedem i to mi je ono uvijek je. Jesu još radovi? Pa jesu. A ti se izvukla sad. Sad se ti izvukla, nisi danas pomagala. Juče jesi, ali danas nisi. Danas, kao već juče je pomagala kad su tu bili, a sutra je otputovala. Da. Nije. Pomagala si, juče si radila. Čuli smo, ali eto, znači radovi su pri kraju i sezona kreće. Pa jeste, da, evo, bukvalno za par dana kreće onako, kod nas u Crnoj Gori baš prava sezona od jula, tako da radovi su pri kraju. Sezona pri početku, tako da eto, jedva čekam, iskreno. Da, reci mi i gledala si evo Ana i njena kuma su se posvađala, ali tebe oba dvije sad hvale. Šta na to imaš reći? Pa dobro, hvala. To, eto, čuli ste šta kaže Anđela nakon svega, osti se na njenom nekako licu odmor. Svašta je ona tu prepatla i kad pogledate, ona je proteklu godinu dana držala sve nekako oko sebe, u svojim koncima, u svojim rukama. Upravljala je, kako se kaže, nekim tim procesima. Mnogo ima fanova. Sam ste vidjeli da su to hiljade i pregleda. Ljudi je vole ili ne vole. Ali onaj, svi znaju ko je Anđela. Anđela je daleko ispred sada onog vremena od prije godinu dana. Razmišlja o svemu. I nadam se da ćete uživati u njenoj emisiji. Ona je rasterećena, puštena, opuštena. Imat ćete tu vrlo jako dobre goste. Vidjet ćemo, ovo je ljeto. Ona je rođena na moru, znači nju ovo godi. Ono sve što je bilo iza nje. Idemo dalje, Anđela. Pratite hype.